Evo ovako, javljam se ponovo povodom današnjeg događaja, to jest stigao mi od policije poziv da se javim, poziv koji je poslalo tužilaštvo, da se javim sutra, dakle 17. novembra, radi prikupljanja obaveštenja zbog krivičnog dela koje sam ja počinio, kako kažu. To krivično delo se zove to je predistražni postupak, evo piše narušavanje nepovredivosti stana iz člana 139 Krivičnog zakona Republike Srbije. Dakle, to je ovaj slučaj s policijom kad sam zvao pre 6 dana na YouTube-u, ovako se zove snimak na YouTube-u. Dakle, to je ovaj čovek i ovaj snimak, policija je bila, dakle, zlostavljanje psa se zove na adresi Raše Dinića BB u Zagrebu 23 broj sledi kući. Dakle, ovako, naime, prvo, taj član za koji oni mene terete krivičnog zakonika zove se nepovredivost stana i on kaže: ko neovlašćeno prodre u tuđ stan ili tuđe zatvorene prostore ili se na zahtev ovlašćenog lica iz tog stana ili prostora ne udalji, kaznit će se novčanom kaznom ili zatvorom do 1 godine. Znači, jako bitno, neovlašćeno prodre u tuđ stan ili tuđe zatvorene prostore. Znači, zatvoreno. Tu ništa nije bilo zatvoreno. Kao što se vidi sa snimka, kapija je otvorena. I ja sam došao da snimim krivično delo, zlostavljanje psa, da bi narod bolje video, jer nemam profesionalni mobil ni sa dobrom kamerom da snimim od 50 metara da se to dobro vidi. Jer je 30. avgusta krivična prijava podneta, evo vidi se da to dvorište nema ograđenu kapiju, još je bila prisustvo policije tu. Sramota šta se radi. Dakle, uopšte ne ispunjava krivično delo to što sam ja uradio. Nisam prodru u zatvoreni prostor tuđi. Drugo, ja sam tu radio radi snimanja krivičnog dela, koje i dalje traje, pa si i dalje bio na lancu do tog dana, pre 6 dana, na toj adresi Raše Dinića BB, broj 23, sledi toj kući. Očigledno da tužilaštvo želi meni da spakuje nešto, jer ne zna kako da se izbori sa mnom, jer snimam, to su dokazi protiv njih, ništa ne rade. Ja sam to javno objavio i na Krstarici forumu, to je blog sam napravio. Ima puno krivičnih prijava i protiv njih sam podneo apelacijom tužilaštvu i republičkom. Tražim smenu odgovornih i razrešenje tužioca, zamenika, kao i njihovu krivičnu odgovornost. Sad pokušavaju da mi nešto smeste, kažem, nema nikakvog osnova, ali u današnje vreme dovoljno je bilo šta, bit ću vrlo oprezan od sada, ovo je stvarno nečuveno šta se radi. Znači, nemaš pravo da snimiš krivično delo, zašto? Pa zato što ga upotrebljavaš direktno protiv njih, jer oni štite veterinarski inspektore i zlostavljaju, bukvalno zbog njih se ti psi zlostavljaju, zbog tužioca. I oni moraju da odgovaraju i krivično i da se razreše hitno, svi koji su odgovorni. Znači, konkretno za ovaj slučaj 30. avgusta je poslata krivična prijava, objavio sam je javno, tu u opisu tog videa, znači ima slika krivična kad je poslatan mailom. Oni sve to znaju. Više o tome ne bi, ali sve će istina izaći, kompletno sve će narodu znao.